register. Можеш да отвори ту трячу и веногу. Постани се. Ovo je jedno od najkraćih pisama u Novom Zavetu. Ako neki zanima. Ajde se molim. Isuse, hvala te na tvojoj milosti, hvala ti na tvojoj ljubavi prema nama i hvala te na tvojoj reči. Ja te molim da nam govoriš večeras. Ono ti govori večeras. Hvala ti. Amen. Treća i prva poslanica. Hajde pročitam brzo, sad ja ću pročitati. Probat ću da ne pročitam brzo, ništa nećete razumeti. Pošto je jako kratka, ovaj. Da imamo neki uvid u pismo. Inače, ko od vas ikad želeo da pročita tuđe pismo? Ok, ne, morate sad. Sad imamo priliku za to. Ja starešina ljubljenom Gaju, koga iskreno ljubim. Ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspeh i zdravlje. Kao što je tvoja duša dobro. Zaistinu se vrlo obradovah kada dođeše neka braća koja posvjedočiše za tvoju čestitost, to jest kako ti čestito živiš. Nemam veće radosti nego kad čujem da moja deca žive čestito. Ljubljeni, postupaš kao pravi vernik onome što god činiš za braću, i to još za strance. Oni su pred crkvom svjedočili za tvoju ljubav. Dobro ćeš učiniti ako ih opskrbiš za put kako je dostojno Boga. Jer su radi imena Isusovog krenuli na put, a nemaju običaje da uzimaju išta od pogana. Mi smo dakle dužni pružati gostoprimstvo takvim ljudima da postanemo suradnici njihovi za istinu. Pisao sam nešto crkvi, ali Diotref, koji hoće da bude prvi među njenim članovima, ne priznaje naše vlasti. Zato ću mu, ako dođem tamo, dozvati u pamet ono što čini kad u nama brblja zlobne reči. Ni to mu nije dosta. On ne prima braće, a onima koji bi to hteli učiniti, zabranjuje te ih izbacuje iz crkve. Ljubljeni, nemoj nasledovati zlo, nego dobro. Ko dobro čini od Boga je, ko čini zlo nije video Boga. Demetriju prilog svi svedoče, uključivši samu istinu. A i mi mu svedočimo prilog, a znaš da je naše svedočanstvo istinito. Imao bih ti saopštiti mnogo toga. Ali neću da to činim crnilom i perom. Nadam se da ćete brzo vidjeti da ćemo usmeno razgovarati. Mir tebi. Pozdravljaju te prijatelji. Pozdravi mi prijatelje po imenu. Znači, ovo je jedno lično, privatno pismo jednoj osobi, ali nije kao obične, kao poslanice koje smo navikli da čitamo, koje su upućene crkvi ili vođama crkvi, ali uglavnom za crkvu. Za rast crkve. Ali, iako je to jedno lično pismo, privatno pismo, nije slučajno u Bibliji. Bog nije to slučajno stavio u Bibliju da bude jedna knjiga više. Da bi se možda popunio, ne znam, neka kvota ili nešto. Bog ništa ne radi bez razloga. Kroz Bibliju, Bog nas uči, teši, disciplinuje, vodi, ohrabruje, je li tako? Za to služi i ovo malo pismo, ovo kratko pismo. E ovako, prvi stih. Ja starešina ljubljenom Gaju koga iskreno ljubim. Znači, odmah na početku vidimo da je pismo pisano Gaju. I piše ga jedan starešina crkve. Znači, tvrdi se da je to Ivan, tako da uzetimo da je Ivan. Da ne idemo duboko u to. Znači, Ivan piše Gaju. Sad, nažalost, o Gaju ne znamo puno. Znači, znamo njegovo ime. U Novom Zavetu ima, spominje se tri Gaja, sem ovog. Sad, jedan je u Korintu, drugi u Derbi i treći još, ne znam, u reci Makedoniji. Sad, da li je ovo jedan od te trojice, ili neki drugi, u stvari četvrti, ne znam, nije li bitno za nas. Ali ovaj, vidjet ćemo znači šta možemo da saznamo o njemu, sem njegovog imena. Znači to znači da... Ok, vidjet ćemo posle. Vidjet ćemo i to znači ako neko nije poznat, ako, jeli,
nije poznat ljudima, ili ako neko nije neki vođa i nisu ljudi čuli za njega, da ipak ima nešto što možemo da naučimo od njemu. Da ipak imamo nešto što možemo da vidimo zbog čega je postao poznat. Ono što znamo, da ovaj starešina Gaja naziva ljubljeni ili dragi. Prema tome pretpostavlja se da je Ivan poznavao Gaja od pre. Kada, od kada, ne znam. I 15. stih na to potvrđuje. Pozdravljaju te prijatelji, pozdravim prijatelje po imenu. Oni se poznaju i imaju zajedničke prijatelje. Ali od kada se poznaju znači na koji način su upoznali, znači te detalje ne znam. I za puno detalja ću ja reći ne znam. Pošto stvarno neke stvari ne znamo, ali tako je. Ali vidjet ćemo da su važne stvari otkrivene. Druga stvar, ne znamo ni gde je živeo ovaj Gaj. Znači ne znamo ni adresu, stvari gde je upućeno ovo pismo. Tako da je... Ok. Da se ne opterećem s onim što ne znamo. Ima dosta. Ok. I bilo bi čudno da dobiješ pismo od neke nepoznate osobe da kaže dragi ili draga. Ja bi se onako čudo. Možda to za naše, za ovaj prostor čudo, možda drugde nije, ali meni bi bilo čudno da dobije tako pismo, tako da zato pretpostavljam da je Ivan poznavao Gaja od pre. Znači, drugi stih. Ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspeh i zdravlje. To je ako prijateljski pozdrav, želim ti u svemu dobar uspeh i zdravlje. Kao što je tvoja duša dobra. Sad na prvi pogled to je ok, kao zove, pozdrav. Ali ajde vidimo malo dublje ovo. Kao što ti jesi, znači samo da parafraziram, kao što ti jesi, duhovno neka ti tako bude. U svemu. Idemo malo dublje u to. Šta to znači? Neka ti bude, znači, ovdje se kaže uspeh i zdravlje, kao što je tvoja duša dobro. Neka ti bude, znači, imaj uspeha i zdravlje onako ako si duhovno. Ja verujem da je Ivan poznavao Gaja veoma dobro i poznavao je njegovo duhovno stanje i zato je mogao to da mu kaže. Ja sam pomislio u ovom trenutku da meni neko kaže, ej, napreduj tako kako napreduješ duhovno. Da li bi se ja u tom trenutku obradovao toj rečenici ili ne? Ali vidimo znači, da zbog ovog znači da je Ivan poznavao Gaja. I vidjet ćemo dalje da stvarno Gaj jeste samo čovjek po Božoj reči, po Božem srcu. I to je super želja za jednog čovjeka. Samo ako ga poznaješ dobro, poznaješ njegov duhovni život. Da mu kažeš, ej, napreduj isto ovako i u zdravlju i uspehu, u životu. Kako možemo imati, znači Ivan ovdje naglašava da je važno imati dobar duhovni život, duhovni rast. I kako možemo imati duhovni rast? Ili, sigurno ste čuli da dete ako ne jede, neće rasti. Da pređemo na čovjek, znači na odraslu osobu. Ako neko ne jede, neće se razvijati, znači neće te cijelije i sve neće to raditi kako treba. Duhovno, ako se ne hranimo Božom reči, ako ne slušamo od Boga, znači ne slušamo šta je njegova volja za nas, i nismo poslušni Božoj reči, nećemo rasti, nećemo napredovati duhovno. Znači, važno je da imamo zajedništvo sa Bogom, kroz molitvu, ali da kažemo njemu šta je na našem srcu. Bog će govoriti nama, on nije ko ja. Ja kad neko razgovara sa mnom, ja nekad samo ćutim, i ne znam šta da kažem. Bog uvijek zna šta da ti kaže u pravo vrijeme. Znači, Isus je rekao nešto slično ovome što je Ivan rekao Gaju u Mateju 6.33. Ajde pogledamo samo na brzaka. Matej 6.33. Kaže, ako najprije tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, a sve ostalo će vam se nadodati, fizičke stvari što je prije govorio Isus.
Isus isto, znači, govori o tome da, hej, brinite se za duhovne stvari, za kraljestvo nebesko. Imajte, znači, neka vam to bude važnije od svega, a Bog će se pobrinuti za vaše fizičke potrebe. Ja mislim da, znači, naše, na nama je da se mi pobrinemo da naš rast, da rastemo duhovno. Ja mislim da ako bi ovo uzeli kao neki moto u našem životu, kao ovo što je Ivan rekao Gaju, hej, napreduj svemu kako napreduješ duhovno, ja mislim da bi se malo, ja siguran sam, sorry, da bi se naši životi promenili. Mislim, to svima, ako sam, govorim sebi, ja sam bio ovako osuđen na neki način kad sam govorio, tako da nikog ne želim da osudim nešto, ali ja sam se osetio osuđen. Hej, da li ja napredujem zaista duhovno? Tako kako bi stvarno bilo dobro. I stvarno ako bi ovaj uzeo neki kao moto u mom životu, hej, da moj duhovni život u stvari se odražava na moj fizički i da se tamo, stvarno to se onda vidi. I da stvarno kako izgledam iznutra, da tako izgledam s polja. Kako bi onda razmišljali? Stvarno treba da rastemo duhovno, da ulažemo našu energiju na to prvenstveno. Znači, ipak smo saznali nešto o Gaju, da se vratimo u treću Ivanovu, da je on dobro duhovno. Znači, pored njegovog imena, da se zove Gaj ili Gajus, znamo da je on dobro duhovno, da on napreduje duhovno. I ovaj Gaj imao svjedočanstvo više ljudi. Pre kao i, danas, kao i pre, ili pre kao i danas, jedna. Znači, ako su više ljudi svedočili o nečemu, ej, to je tako, to se uzimalo za istinu. I danas, jel, na sudu, ako što više svedoka imaš, to su veća šansa da tvoja istina bude, znači da potvrde tvoju priču. Znači, i svi su, puno ljudi je govorilo o Gaju, da kako zove, znači da je stvarno dobro duhovno, da raste duhovno, da je duhovan čovjek. I to su neka braca, to svjedočanstvo o Gaju su neka braca doneli ovom starešini Ivanu, vratno kad su se vratili u svoju matičnu crkvu, su spomenuli Gaja. Ja pretpostavljam da su bilo ovako, starešinu Ivane, bili smo tamo i tamo gdje si nas poslao i znaš onaj Gaj. Ej, čoveče, taj čovjek rasture. Stvarno, on je vatren za Boga. On stvarno živi čestito. I u trećem stihu ta reč čestito. Šta znači to čestito živjeti? Ne, te reči, ako su te onako starije reči, nemam pojma šta znači, ali sam morao pogledati. Znači, u svetlu ovoga žive sveto. Živi predan Bogu. Znači, to je svjedočanstvo koje su ove ljudi imali o Gaju. Koje je svjedočanstvo o čovjeku o kojem ne znamo ništa? Opet, kako puno možemo saznamo o njemu? To su najvažnije stvari. Ok, pored njegovog imena. Čovjek živi, čestito živi, potpuno za Boga. Gaj je samo jedan čovjek iz jedne crkve o kojoj ne znamo ništa. Ni o Gaju ne znamo puno. I on voli Boga svim srcem. On je odlučio da živi život potpuno podređen Bogu. Ja bih volio da ako u meni treba nešto da se zna, da se zna isto ovo kao u Gaju. Da je čovjek koji voli Boga. Ništa više. Budimo poznati po tome. Neka to bude naša vizit karta. Hej, on je, ili ona je ta osoba koja voli Boga svim srcem. Neka budemo poznati po tome. Četvrti stih. Nemam veće radosti nego kada čujem da moja deca žive čestito. Da, znači nisam pročitao treći stih. Znači, u istinu se vrlo obradova kada dođeš na neka braca koja posvjedočiše za tvoju čestitost, to jest kako ti čestito živiš. I nemam veće radosti nego kada čujem da moja deca žive čestito. Sad, na osnovu ovoga, možda se Gaj obratio preko Ivana, kada je jednom Ivan propovedao
Ili Ivan samo misli na, na zaista članove crkve? Ne znam. Ali ono što znam da je velika radost za svakog vođu, kad vidi da, da svam da, da ljudi u tom, znači u to stado koje mu je Bog poverio, živi zaista vatreno za Boga. Da žive svoj život ne onako kako, kako ih talas nosi, nego da imaju svoj stav i da stvarno žive vatreno za Boga. I to je najveća radost za, za svakog vođu. Peti stih. Ljubljeni, postupaš kao pravi vernik u onome što god činiš za braću. I to još za strance. Postupaš kao, kao pravi vernik. Na grčkom ima značenje da ono što radiš, zaista radiš verno. Čovjek je pouzdan. Takvi treba budemo mi. Pouzdan, verno. U Kološanima 3.23 piše: ono što radiš, radiš radi kao, za, kao da radiš za Boga. I Gaj je, znači, on je prema ovome pomagao ljudima, znači da je, kaže, braću i strancima je pomagao. Bio je veran u onome što je radio. Sa ko su ta braća? To su, znači, ni samo braća, nego to su hrišćani uopšte. Ali Ivan naglašava još jednu stvar za strance i malo ćemo govoriti o tome u ovoj poslanici, mislim ne puno, za strance. Znači ne samo da je radio i pomagao, već je strancima bio od pomoći. Ko su ti stranci? Stranci su znači gosti, jeli, koji su dolazili, koji su govorili o Isusu i dolazili su u lokalne crkve da tamo jeli, imaju zajedništvo sa drugim hrišćanima. Prije nije bilo toliko denominacije, pa u jednom gradu možda je bila jedna hrišćanska crkva, pogotovo u prvom veku. Hrišćanska zajednica. Tako da kako zove, ako su došli negdje, sigurno su došli u tvoju zajednicu. A što druga nije ni bila, što se tiče hrišćana. Znači u tom gradu. Znači ti stranci su dolazili tamo da imaju zajedništvo sa, dok su na putu, ili dok su u nepoznatom gradu. Kao i danas, recimo, ako putuješ negdje i želiš da se sretneš sa hrišćanima, prije toga proveriš i gdje ima taj ta crkva i gdje mogu se raditi sa hrišćanima. Oni možda nisu imali internet, sigurno nisu imali internet, ali možda su saznali, tamo ima ta crkva u toj, toj ulici, znaš, ono, gdje ona pijaca pa preko puta. I onda su došli tamo da imaju zajedništvo sa drugim hrišćanima dok su tako u nepoznatom gradu. E sad, ovo za ok, vratimo se posle na strance, pošto je radi se o nešto već njih ovdje u ovom poslanici. Šesti stih. Ovi stranci, ili oni su pred crkvom svedočili za tvoju ljubav. Dobro ćeš učiniti ako ih opskrbiš za put kako je dostojno Boga. Ovi stranci su svedočili o Gaju pred crkvom. Znači, bili su na putu, bili su u Gajevoj crkvi, u zajednici, Gaj ih je ugostio i oni su svedočili, znači govorili su o Gaju pred cijelom crkvom. Znači Gaj je čovjek kojem ne znamo ništa. Ovdje cijela crkva zna o njemu. Možda su oni došli u, znači, u tamo u zajednicu i slavljenje, čas i sve okej. Okay. Možda su došli za vrijeme slavljenja, pa kao gdje je sedno, seli su negdje brzo i prošao je čas. Znači, i svi su znali da su oni stranci, pošto domaci se poznaju. Domaci odu i sa Gaj ostao i video, e, ovi su stranci. To ako da se ja vama, samo da doživite sliku, pošto ne pišete, ne piše tako, ne piše nikako stvari, ali da imamo neku predstavu. I on ih je pozvao u svoj dom. U to vrijeme, moteli nisu postojali kao danas. Bili su neki kao krčme ili nešto gdje se moglo prespavati, a to nije bilo tako čisto. I sam ovako pročitao negdje da ako su znači, vlasnici tih barova ili tih krčmi znali da neko znači, stranac, ono su pokušali da goderu, znači za cenu i bili su jako nepošteni. Tako da Gaj video potrebu, video da ovi ljudi nemaju gdje da prespavaju,
Pa što onda nisu putovali, ako se auto, pa aj sešti pa će otići 100 km i vratit će kući ili šta znam, ili 200 ili 300 km. Oni su putovali, ne znam, ko, te sreće biciklama, peške ili, ili su uzeli znači, konje ili kamile i šta god su imali, ako su imali nešto. Znači, prevoz nije bio tako, tako dobar kao danas. Znači, morali su negde prespavaju. Pošto uveče ostati u nekom gradu nije bilo, znači, bilo opasno po život. Ne da danas nije. Znači, Gaj je video potrebu, video, ej, ljudi, ajde, da ne jedete neku krčmu da vas ne odere, neko za cenu, dođite kod mene. Imam mesta. Video je potrebu, ispunio je, nije čekao da neko drugi to uradi. Bog mu je govorio i nije rekao, dobro, neko će se Bog će se pobrinuti za njih, preko nekog drugog. Ne. Video je potrebu, ispunio je potrebu i uradio je. Znači, ne samo da im je dao smešta, nego ih je opskrbio za put. Znači, prespavali su kod njega možda dan, dva, tri, ne znam, i opskrbio ih je za put. Da li im je dao pare ili pripremio sendviče, ne znam, toliko nije ni bitno, ali on je uradio, znači, ono što je bilo do njega. Uradio ono što je u njegovoj moci. Bog ne traži više od nas. Bog traži samo da uradiš ono što, što ti možeš, on će to blagosloviti. Da uradiš ono što je samo do tebe, da budeš veran u ono što te pozvao. Šta god da je to. Ovde se spominje gostoljubivost, i znači, više mesta u Bibliji se spominje gostoljubivost, ali glavno, šta god, na šta god te je Bog pozvao da radiš, koliko to veliko ili malo bilo, znači nema velika i mala služba, budi veren u tome. Gaj nije bio poznat. Znači u Bibliji znamo samo njegovo ime. Ne samo, više ne samo njegovo ime, znamo da je, da je voleo Boga svim svojim srcem, da je bio veren onome što im Bog pokazao da treba da radi. Znači u tom trenutku video je potrebu da treba da ugosti te strance, te goste. E sad, 7. i 8. stih. Sad Ivan objašnjava ko su ti stranci bili u stvari. Znači on ih ugostio i sad dobio je pismo od Ivana i objašnjava Ivan Gaju ko su ti stranci bili. Jer su oni radi imena Isusovo krenuli na put. A nemaju običaje da uzimaju išta od pogana. Mi smo dakle dužni pružati gostoprimstvo takvim ljudima da postanemo saradnici njihovi za istinu. Znači to su bili putujući propovednici tog vremena i oni su išli, govorili su o Isusu. Znači od grada do grada, kako god da su imali plan neki. I oni su, kako sam rekao, govorili su, svedočili su i onda na kraju dana možda su se došli u tu zajednicu gde je bila lokalna zajednica i tamo mi bili zajedno sa tim hrišćanima. Znači i ovde pišemo da nisu imali, nemaju običaje da uzimaju išta od pogana, od drugih hrišćana, ili možda hrišćana koji su se vratili u ispaganstva. Znači oni su krenuli na put kako se Bog pobrine za njih. Možda su poneli neku količinu novca i daje se im vidjeti kako se Bog pobrine. Znači Ivan im objašnjava znači, Gaju ko su oni. Znači nisu tražili pomoć lokalne crkve. Što ne kažem da je loša stvar. Ali oni su znači, odlučili da idu o svom trošu svugde. Jer su verovali da će se Bog pobrinuti za njih. Sad Ivan ovde ohrabruje Gaja, a i nas. Samo treba podržavati ili treba se podržavati takve ljude koji su samo ostavili sve za Isusa, za njegovu reč, samo da se njegova reč širi. Sad, ako primiš nekog u svoju kuću, kao, znači, da pokažeš gostoprimljivost, na neki način, na svaki način ti se odričeš svog komfora.
Zar ne? Da li neko od vas, da svi verujem da ste, znači, da je neko, bar neko, neko od vas primio bar na jedan dan ili na ručak ili nešto, nekog gosta. To onda se odričeš svog komfora, ne možeš da, da se uvališ u svoj krevet kad osješ, kad se tako osješ da, da baš spavao ili ako ima jedno kupatilo pa treba sačekaš da ova izađe. Znači, to su, stvarno, to su takve situacije. Odričeš se svog dobra za dobro drugog. Da bi drugom pomogao. Ne, ne u nevolji, ali samo da bi drugog blagoslovio. Sad ovdje, znači, Ivan kaže, ej, ti si ugostio misionare, da kažemo današnjim rečnikom. I sa time što si njih ugostio, ti si indirektno pomogao da se Božja reč širi. Jel, pomogao si njima da se oni okrepe, da, da imaju snagu da sljedeći dani, pomogao si da se Božja reč širi. I mislim smo govorili o tome još pre, samo šta god da radiš, da li ovdje u crkvi, na neki način ti pomažeš da, da se Božja reč propoveda. Indirektno, jel? Očišćena je sala, sve je lijepo. Ljudima je prijatno da, da dođu da, i da kako zove, da, da slušaju propoved, može da stane tamo i ne mora da, da stoji po smeću, recimo, ili, ili sve je lijepo i može da podeli Božju reč sa ljudima. Čisti se WC-i. Ljudi mogu da se, onako, da se srede, da se olakšaju ili, i da samo mogu pažljivo da, da slušaju na, na Božju reč. Možda ću, zvuči čudno, stvarno, stvarno je tako. Na mestima gde stvarno nije tako čisto, sed, možda sediš i samo misliš, jo, samo da ne pitne zid. Ja sam bio na par mesta, stvarno gde, mislim, nije da ono kao, tako je bila situacija, sediš i ne želiš ništa da pipneš. I onda je stvarno, takve misliti se odvuku od Božje reči. Mogu da budu prepreka. Ok, idemo dalje. E sad, znači Ivan u Sergaju je primio te misionare. Sa time je postao saradnik za istinu. Ti si saradnik za istinu. Ako primiš nekoga, stvarno ko, znači prvenstveno ko ide, koji svoj život posvetio tome da, da širi Božju reč. Ako primiš samo nekog goste, ti si poslušan Božjoj reči. Biblija kaže samo hrišćani treba budu gostoprimljivi. E sad dolazimo do jednog drugog lika, Diotref, koji je potpuno suprotan Gaju. Vidjet ćemo i zašto. Ovako, 9. stih. Pisao sam nešto crkvi. Znači ove crkvi gde je Gaj išao. Ali Diotref, koji hoće da bude prvi među njenim članovima, ne priznaje naše vlasti. Zbog ovog, zbog još jednog stiha dole, pretpostavlja se da je Diotref imao neku poziciju u crkvi. Da li bio vođa te crkve ili starešina. Znači, ja vas samo ako da zamislim, što ja volim da zamislim neke stvari. Znači, Ivan je pisao pismo crkvi i Diotref, pošto je on glavni tamo u crkvi, dobio je to pismo. Pogledao je pismo i nije hteo da primi. Nije hteo da primi ono što je Ivan pisao. Ivan, apostol, on je, kako zove, bio jedan, znači, od stubova rane crkve, znači imao je taj autoritet kao vođe, jedan od vođa crkve. I oni su kao ono bili, kako reći, kao glavni. Ali mislim, nema to smisla da se oni vladaju, ali, pa jesno, oni su bili glavni, znači glavni u crkvi. Tako je bili gotovo. E sad, Diotref, znači kaže, ne priznaje naše vlasti. Diotref je odlučio da on ne želi da bude podložan starešinama. Je li da? Starešine. Oni su bili starešine u crkvi. Diotref je odlučio da on to ne želi.
On želi da vlada u zajednici u kojoj on bio. Znači kaže, Diotref hoće da bude prvi među članovima. I ne priznaje naše vlasti. Uspomnuo se čovjek. Dobio je malo vlast, tako reći, ili bio je možda vođa te zajednice. Ne, ja sam najpametniji. Ne, meni ne treba niko drugi. Ja ću da vladam ovde. 10. stih. Zato ću mu, ako dođem tamo, dozvati u pamet ono što čini kad o nama brblja zlobne reči. Znači, govorio je protiv vođa, protiv tih stubova crkve. I ni to mu nije dosta, slušajte sada. Ni to mu nije dosta, on ne prima braće, znači ne prima hrišćane koji dolaze sa strane, a onima koji bi to hteli da urade, zabranjuje, te ih izbacuje iz crkve. Neverovatno. Samo da se vratimo malo na Gaja. Znači, rekao sam ovo u vezi stranaca. Postoji mogućnost da je Gaj, znači, da je Diotref izbacio Gaja iz crkve, zato što je primio ove strance. O Diotrefu ne znam isto puno, ne spominje se, znači, samo znamo njegovo ime i znamo ovo što, znači, da je usponosio se puno deo. Znači, on je hteo da bude glavno. On je hteo da bude najpametniji. I danas je stih. Ljubljeni, nemoj nasljedovati zlo, nego dobro. Da, u 10. stihu, znači, Ivan samo kaže ovom Gaju, ok, kad odem tamo, rješit ću ja sa Diotrefom, samo tu upozoravam kakav je. Znači, upozorio je Gaja na ovog čoveka. I to je ono što jedan vođa treba da radi, treba da upozori. Ako vidi da sam neko nije okej, treba da upozori stado. Znači, on ne prima braće. Ako ne radiš dobru stvar, to je loše. Ali ako zabranjuješ nekome da radi dobro, to je užasno. Znači, greh je, Jakov 4.17. Znači, govori o tome da je greh, ako možeš da uradiš nešto dobro, a ne učiniš, greh ti je. Znači, Diotref je u grehu. I ne samo, nije mu to dosta, znači da on sam ne prima braće, znači i hrišćane sa strane koji dolaze, to mu nije dosta, nego zabranjuje svojoj crkvi to da radi. Zabranjuje onima koji bi hteli da služe u crkvi. On želi potpuno da vlada nad tim ljudima. To nije dobar vođa. Dobar vođa treba da usmerava svoje stado ka Isusu, a ne da im zabranjuje da stvarno svoju veru, da čine dela, znači koje proizvodi njihova vera. Što je, recimo, ovde se govori o gostoprimstvu. Znači, Diotref jako otišao dole. 12. stih. Demetrije. Spominje se još jedna osoba. Ni o njemu ne znam. Ne znam puno. Ne znam puno. Ali znamo ovo. Demetriju u prilog svi svedoče. Uključujući i samu istinu. A i mi mu svedočimo prilog, a znaš da je naše svedočanstvo istinito. Sad, Demetrije može biti ovako. Osoba koju Ivan poslao, znači koja je nosila to pismo, i Ivan, znači, samo govori Gaju, hej, ne znao samo ko je ovaj čovek, teži da je stvarno je okej. Ili je Ivan čuo o Demetriju koji je iz Gajeve crkve. Znači, ne znam.
pogledao sam na više mesta i svi se neckaju. Zato što, znači, ne znamo, znači, iz istorije puno, ali... Ali znamo ovo. U prilog mu svi svedoče. Ima svedočanstvo ljudi da je u redu. A i mi mu svedočimo u prilog. Kako meni, kako tebi, kako nama govore ljudi. Ne želim da čujemo to da se mi. Nemo da im spominješ. Ili kad čuju tvoje ime, ej, ta osoba, to je dobra osoba. Kako nama govore? Ne govorim sad samo o hrišćanima, govorim inači i nehrišćanima, ljudi oko tebe, ljudi oko mene. Bolje da ne idemo, zakopat će se. Kako zove? Budimo dobri primjeri, ne samo našim porodicama, nego sa ljudima oko nas. Samo kad čuju za naše ime, da ne žele da im ne padne mrak na oči. Da stvarno da im zasija svetlo. 30-ih. Još malo pa se kraj. Imao bih ti saopštiti mnogo toga, ali neću da to činim crnilom i perom. Nijedan e-mail, nijedan SMS ili nijedno pismo rukom pisano ne može da zamijeni kad sam oči u oči, lice u lice razgovaraš s nekom osobom. Koliko god znaš dobro da pišeš ili koliko god imaš dobar rečnik. Znači, razgovor oči u oči, znači, ne može ništa da zamijeni. Stvarno, kako dobro nas se nekad sa prijateljima koje nisi video godinama. I može da ih zagrliš, gde si on, kako je? I samo sedete i razgovarate satima. Ako osuše se usta, ajde popijemo nešto, da pojedemo nešto zajedno. I tako se nastavlja razgovor. Pismo napišeš, pošalješ, joj, hteo si mi ono da napišem, a već se odmah pošalje. Ili mail, kao, evo, već sam poslao, stisnuo sam send. Znači, Ivan kaže, ej, imao bih ti saopštiti mnogo toga, ali neću mastilom i perom. Nego, 14. stih, nego se nadam da ću te brzo videti, te ćemo se usmeno razgovarati. Ivan se nada da će doći, da će moći da ima to zajedništvo sa Gajem, da se ispričaju. Ono što smo mogli da vidimo u ovom, na 15. stih. Mir tebi. Pozdravljaju te prijatelji iz crkve odakle Ivan pisao. I pozdravi mi prijatelje po imenu. Ne znam ko su prijatelji, ali nije nam to toliko važno. Važno je ono što smo mogli da naučimo o Gaju, o kojem ništa ne znamo. Na prvi pogled. Hej, pa ovo je Gaj. Pa, znači, zaista je tako, znači ne znam ništa lično o njemu, znači Gaj, to je to. Ali smo saznali, znači, u stvari puno o njemu. U stvari najvažnije, tako kažem. Znači, saznali smo da čovjek voli Boga svim svojim srcem. Znači, nije to najvažnije. Nije važno iz kog je grada, iz kog je plemena. On voli Boga svim svojim srcem. On je veran. Veran je onome na što ga je Bog pozvao. Gleda potrebu i ispunje. Znači, kao što se vidi ove strance. Samo dao nam Bog oči da, ne samo da vidimo potrebe, potrebe lako vidjeti. A tamo fali, ono tamo fali, ono tamo fali, i lista se nastavlja. Ali stvarno da li smo takvi da ispunimo potrebu? Jer samo mislimo, Bog će se pobrinuti za to. Bog će se stvarno pobrinuti za potrebu. Ali Bog želi tebe da koristi.
Bog želi mene da koristi. Budimo samo na raspolaganju njemu. I, znači, videli smo, znači, o Gaju, kojom znamo puno, znači, da je voleo Boga. Videli smo Demetrija, izvinite, ne Demetrija, nego Diotrefa, koji je, jel' bio kao neki vođa u zajednici, totalno se usponosio i prudao. E sad, dobro je, znači, vođa treba da bude primer svojoj zajednici. Dobar vođa, treba bude primer svojoj zajednici. I dobro je ponekad gledati na vođu, ako je dobar vođa, da bude primer u tvom životu. Ali nikad ne mogu zaboraviti, taj vođa je čovjek. Zato, ako ne želiš da pogrešiš, i želiš uvijek da imaš dobar primjer pred sobom, ugledaj se na Isusa Krista. Isus Krist je savršeni vođa. On nije napravio grešku, neće napraviti grešku kako vodi tebe u tvom životu, i ugledaj se na njega. Zato je, znači, da zaboravim se danas i stih samo, znači, ljubljeni, nemoj da nasleduješ zlo, nemoj da nasleduješ zlo, nemoj da ideš za lošim primjerom. Preskočio se jedan stih. Da, ne, ne. Zato sam tako završili brzo. Znači, neka tvoj primjer ne bude čovjek. Postoje knjige, znači, o vođama, znači, i stvarno, neke su stvarno super i možeš pročitati. I stvarno možeš da naučiš mnogo o njima, ali kako sam rekao, znači, neka tvoj zaista primjer bude Isus Hrist. O tome kako treba živjeti, voditi, upravljati, znači, da tvoj život neka primjer bude Isus Hrist. Onda neće sigurno pogrešiti u onako odabiru primjera. Nećeš naučiti ništa loše. Gaj je bio poznat, ne poznat, nego ponizan. Ponizan. Jeli, na prvi pogled nismo, jeli, znali smo samo njegovo ime. Posle, kako je čitamo, on je postao poznat celoj crkvi. Ima onaj pesma i onaj stih, gde sam ga zapisao, ponizi se ispred Gospoda i on će te uzvisiti. Na neki način, Bog je uzvisio Gaja pred crkvom. Gaj je bio ponizan, veran Bogu, u onome što mu Bog pokazao da radi. Bog je na neki način uzvisio. Ja mislim da je postao, znači, iznad svih, da je dobio možda neku titulu, ne verujem to. Sve ne mislim to, ali postao je poznat celoj crkvi i nama. Gde god da se čita o Treća Ivanova, čita se o Gaju. Kome znamo, znači, smo prvo znali samo njegovo ime, ni iz kojeg mesta ni ništa. Što se tiče Diotrefa, ja ne verujem da je dugo ostao vođa crkve. Ne verujem da je Bog dozvolio, zbog vernika tamo. Ne znam, možda se pokajao. Ne znamo ništa dalje o njemu. Po čemu bih ja bio poznat? Po čemu bi ti bio poznat? Da se napiše jedno ovako pismo. Budemo verni u onome na što nas je Bog pozvao. Svako od vas zna lično za vaše živote. Ako ne, samo molite se, tražite od Boga da vam Bog pokaže šta Bog želi od vas. Lično, Bog želi svakog od nas da koriste. Ne želi da stojimo na polici, kao neka knjiga koja se nikad ne čita, a tamo da popuni prostor. Bog ne želi da samo da popunimo prostor, nego želi da samo da nas koristi. Ne želi da budemo prašnjevi zato što ne radimo ništa, nego prašnjevi zato što samo radimo i uprljamo se i samo, kako radiš nešto, uprljaš se. Samo želi da budemo na taj način prljavi. Ne idemo u drugu temu.
Znači, budimo verni Bogu. Oče nebeski, hvala te tvoje milosti. Hvala te tvoje reči. Hvala te na Gaju, kome nismo znali ništa. Opet smo znali, saznali tako puno. Tako važne stvari. Molim te, daj nam snage, daj nam srce koje je verno tebi. Hvala te, Oče nebeski. Molim te, blagoslovi ostatak ove večeri. Molim te, blagoslovi ove ljude ovde. Hvala ti se. Amen.